Bilo si u pravu. Sve je lagano. Ali, sve. Gdje su sada? Rekli su da dođemo ranije. Doći će. Desi, čale. Ćao. Ćao. Jesi razmislila? Čemu? E, ćeš da mi daš tu potvrdu o skraćenom radnom vremenu ili ne? Ne, radit ćeš sve kao i svi. Dobro, onda moram da dam otkaz. Tvoja majka neće doći. Što? Razvodimo se. Koja je nedelja? Osma. Urgentni centar. Nova epizoda. Večeras u 21. Na Prvoj.